Ćao svima i dobrodošli u Telegraf kuhinju. Danas imam za vas jedan jako zanimljiv recept. Radi se o domaćoj pašteti. Toga ste se svakako nagledali, ali ovo je specijalna po jednoj stvari. Na mom blogu Vitki Gurman davno sam objavila recept za paštetu koja je bila bukvalno kopija jedne od, da kažem, boljih na našem tržištu. Našla sam tu nekih par zamirkica i to li da kažem da je ova bila određena kako treba. Šta je problem sa većinom domaćih pašteta? Problem je u tome što i domaćice spreme od maslaca, nekog luka i tako dalje. I naravno tu je pravo meso i sve i onda se ono jako teško maše. Znači i to se deci obično ne sviđa jer su deca i u obdaništu i u nekim takvim ustanovama navikli na ono što zapravo ne bi trebalo da se jede uglavnom. Tako da ovo je recept koji je zapravo kopija sastojaka i razmera iz te kupovne paštete. Ono što je karakteristično za ovu paštetu znači jeste da ima mnogo više tečnosti nego u ostalim domaćim paštetama koje smo do sada pravili. Iz tih razloga prvo se znači blenduje supa, maslinovo ulje i živo meso, odnosno u ovom slučaju živa džigerica i srca, a zatim se u procesu kuvanja dodaju neki zgušnjivači, to ću vam kasnije objasniti. Prva stvar koju radim jeste da ubacim u blender supu, džigerice i srca. I supe i džigerica imam negde oko 150-180 grama, znači ne morate da budete nešto preterano precizni. Ovde imam oko 60 ml maslinovog ulja. Kasnije ću dodati isto toliko putera, ali prvo da ovo dobro izblendam. I nakon blendovanja dobila sam evo jednu ovakvu tečnost koja ima tu neku rozikastu boju karakterističnu za jetrene paštete, dobro ova nije još skuvana. I vidite i sami da ova tečna struktura već može postane kandidat za nešto što je lako mazivo na hleb i što će se deci koje su naviknute na te industrijske ukuse, nažalost, sigurno svideti. Inače, na mom blogu Vitki Gurman možete da potražite recept, znači zove se, kucajte Vitki Gurman, cover, i dobit ćete kompletan, ne samo recept, nego i način kako da od ove paštete napravite dugotrajnu koju će vam staviti u frižideru, moja je stajala 2 nedelje, znači mogla je verovatno i duže, zato što je sve bilo sterilisano kao zimnica. Znači, možete i kod kuće napraviti dugotrajnu paštetu. Dakle, ovu tečnost, da kažem, izblendovano meso stavljam ovde i ubacujem u maslac. Kad se sve zagreje, dodat ću i 2 stvari. Ovde se nalazi skrob, znači možete da koristite kukuruzni skrob, odnosno gustin, i stavlja se negde za ovu količinu, dakle, bilo je 150 grama mesa, otprilike bilo je oko 150-180 grama supe, mililitara odnosno, imala sam 120 grama masnoće, ukupno pola maslinovog ulja, a pola puter koji se evo otapa polako. Znači, na te mere će ići otprilike po 10 grama ovog skroba i ovde se nalaze proteini pirinča. Šta je fora zapravo u toj kupovnoj pašteti? Fora da se dodaju ti proteini koji se ponašaju kao zgušnjivač i skrob koji je takođe kao zgušnjivač. I vi zapravo od ove tečnosti, ja ću sad smanjiti temperaturu, ovo treba sad se kuva na blagoj, vi zapravo pravite nešto što je sličnije pudingu, a ne samlevenom mesu. I to zapravo daje mazivost. Ovo počinje polako da se greje, što znači da čim se maslac otopi, kad bude mogla lepo da mešam, ja ću dodati ove proteine, za sad ću ih samo izmeriti. Dakle, ovakva jedna manja kašika ravna bi trebalo da bude otprilike oko 8 do 10 grama, stavit ću još malo, neće smetati uopšte. I isto toliko stavljam proteina pirinča, kažem, možete da zamenite skrobom. I ova je količina koju ću ja dodati u domaću paštetu. Tako, eto, sad sam otkrila tajnu industrije, zašto su njihove paštete tako lepo mazive, a vaše nisu. Ja sam moje brijatance uspjela da prevarim sa ovim i sigurna sam da ćete vi uspjeti svoju decu. Verujte mi na reč da ovo već počinje da miriše kao prava jetrena pašteta. Kažem prava zato što su ljudi navikli na određene ukuse i na određene strukture. Pa koliko god mislili da nešto nije dovoljno kvalitetno i slično, i dalje ostaje ta navika. Evo i boja počinje da se menja od one rozikaste bojice živog mesa, već počinje se dobije ona braunkasta boja karakteristična za paštetu.
Ovo to znači da su proteini počeli da deluju i skrob i ono počne se zgušnjati. Znači ovo se, ponašate se kao da kuvate pudik. Dok ovo sve lagano krčka i vodite računa da ne zagori, vreme je da se začini. Pretpostavljam da domaću supu niste solili. Što znači da dodate so, pa zatim ide biber. Ko voli možda stavi nešto ljuto, ali ako pravite za decu, naravno po varijantu ćete zaboraviti. Ovo je bosiljak, ne želim bosiljak. Stavit ćemo majčinu dušicu. Ona se super uklapa uz džigericu i to ću staviti onako što bi rekli da je imam. Ja ću ipak, bez obzira što će ovo biti servirano, da staviti bukvalno trunčicu jednu laganog i slabog čilija. Čisto da onako malo osveži. Ja verujem da se ovo neće ni osjetiti, ali bože moj. I sad eto, sve što je ostalo jeste da ovo se još malo prokuvate, da se svi sastojci lepo prožmu, da gustina odradi svoje i dobit ćete perfektan namaz. Dajdemo. Da, to je to. To sam htjela. Još malo soli. Ja volim kad je ovo slano. Vi naravno možete začinite po sobstvenom ukusu. Da vidimo. Da, to je to. Definitivno. Sve što je preostalo jeste da se ovo sipa u činice i da se ostavi da se ohladi. Ono da znate što će se desiti kad se ohladi, posebno u frižideru, jeste da se maslac uhvati gore, sve što je potrebno da pri serviranju prosto paštetu promešate i servirate svojom kući. Nakon nekog vremena hlađenja u frižideru, ovako izgleda pašteta. Kao što sam rekla, ulje će se odvojiti jer jednostavno je tako spremana i sve što treba da uradite da bi vratili strukturu, kao što vidite, bez obzira što se ohladila, ima strukturu kao puding, što je ono što sam rekla. Zapravo, to je struktura koju imaju kupovne paštete i zbog toga su mazive. Kao što vidite, sve se lako izmeša. Što je hladnija, to se bolje meša. I naravno, rekli smo da ću imati jednog malog degustatora koji treba da kaže da li ovo liči na original ili ne. Leona, izvoli. Leona, je li kao prava? Ne, ovo je bolje od prava.